Dobro večer, dragi prijatelji, evo nas ponovo uživo na mom Instagram profilu i na YouTube kanalu Psihologija smisla. Večeras jedna zaista zanimljiva priča. Večeras se neću ja pričati, večeras imamo i gosta. Naš gost večeras će biti Dušan Mitrović, pričat ćemo o njegovoj najnovijoj knjizi i sada ću da pokažem koja je knjiga. Priča o Radomiru i Đavoljoj varoši. Jedna sjajna knjiga koju od srca preporučujem. Ja sam imao priliku da je pročitam i pre izlaska u štampu. Napisao sam i uvod za ovu knjigu i naravno pročitao je od korice do korice. Knjiga je fenomenalno sjajna, baš za vas koji volite da pratite moj profil. Zanima vas spiritualnost, zanima vas drevna civilizacija. Sve te teme vas zanimaju i onda je zaista ovo prava knjiga za vas. Da za početak predstavim Dušana koji će da nam se priključi tokom emisije. Dušana verovatno znate, pratili ste verovatno emisiju Drevnik, pratili ste Drevnovanje posle toga. Verovatno ste čitali neke njegove knjige i prevode sa ruskog jezika. Čovjek je preko 20 knjiga preveo sa ruskog jezika kada je u pitanju naša drevna prošlost, nastanak naše civilizacije i celokupna tema o Arijevcima, o našoj planeti, kako je sve to nastalo i ko su bili prvi ljudi. Ovog puta on je napisao ovu sjajnu knjigu i ja ću za početak samo da vam pročitam ovaj jedan deo koji sam ja napisao i koji stoji u uvodu, a koji će vas verovatno zainteresovati da pročitate ovu knjigu. Kaže ovako, duboko u svakom od nas nalazi se istina. Ona prava, jedina. U spoljašnjem svetu možemo pronaći mnogo istina. Te istine su podložne promjeni. Nestabilne su i često su izložene raznim uticajima. Skloni smo da tim istinama dajemo emocionalni impuls, da ih delimo na poželjne ili manje poželjne, čak i na one koje volimo ili ne volimo. I u tom mraku mnogobrojnih istina izgubili smo put ka jedinoj istini. Ovo je priča o prepoznavanju istine. Čekamo da nam se javi Dušan. Dušane, imaš dole znak i treba da se prijavio se, sledi Dušan. Da vidimo o čemu se radi. Dušan se prijavio, prihvatio sam, ali se ne pojavljuje uživo u videu. Pokušat ćemo ponovo. Zaista ne znam o čemu se radi, Dušane, ne mogu da te priključem nikako uživo. Neki problem je kod tebe, pokušaj ponovo. Dobro, dok Dušan pokuša ponovo da nam se priključi, ja ću nastaviti da predstavljam ovu knjigu. Priča o Radomiru otključava davno zaključane puteve ka drevnom znanju. Dozvoljava čitaocu da usvoji onoliko informacija koliko je u datom trenutku potrebno. I ne samo to. Priča o Radomiru možda sa namerom na suptilan način poziva čitaoca da introspekcijom upoznaje sebe jer tu je ključ. Radomir je zapravo u svakom od nas, zaista upitaj se da li si i ti Radomir. Ja mislim da je ovo sjajan uvod. Dušane, da li se sada vidimo i čujemo? Ja ne znam da li se čujemo. Ali ne vidim te. Ne vidiš me, pa ne znam kako sad to, da prihvatio sam. Ti si prihvatio, ne znam kako je došlo do toga, ali možemo da razgovaramo ako nije ovako na ovaj način.
Da, možemo da razgovaramo. Nastavljamo sa ovom sjajnom pričom o tvojoj knjizi. Reci mi za početak, napisao si Radomir Đavolja Varoš. Zašto Đavolja Varoš? Zašto si se odlučio baš za to mesto? Pa, na neki način i meni je razumljivo otkud baš Đavoljavaru, recimo te stavke mi znam. Naime, u jednom periodu sam osjetio potrebu da je napišem sve ona iskustva i saznanja do kojih sam došao i krenuo sam sa tim pisanjem. Međutim, to je bio skup informacija. I meni je to bilo nekako suvoparno, iako su ljudi koji su to pitali govorili da je to jako dobro, međutim, meni je tu falila duša. I onda sam prestao, odnosno, na pisanju, zaboravio na to, i desila se jedna interesantna stvar, kada meni jutro se budim, otvoram oči, u tom trenutku da otvoram oči, odjednom znam da je u pitanju Đavo Varoš, odjednom znam koji je glavni junak i kako treba da se odvija moja priča kroz koju ti priča ono što želim da kažem, a uz to dođe i dušu. Jednom trenutku sam to poverio na mojoj prijateljici, koja je me uskećeno rekla, pa to je Maroš, koliko mi ništa o njoj ne znamo, potrebno je o njoj nešto i pričati. I to se i desilo, sam krenuo da pišem, dolazim po sebi, uklapalo se kako trebalo, i postavili se na kraju da sam negde osmislio lika, nije to lik, ali je ovog junaka koji se zove Rastislav, koji je glavni krivac za postojanje Đavolje Varoši. Ja kažem da je to fikcija i ništa više, zaista to i mislim, iako je ideja o njemu došla onako kako je došla. Na taj način sam uspeo da navedem i čitaoce koji nisu u temi, bar se nadam, da im otkrijem neke nove pravce razmišljenja, mada su neki od njih već rekli, kada su čitali, da im je to već nekud poznato, kao da je deo njih samih, da je to sve stvarno, iako za to čuju prvi put u životu. Drugi čitaoci koji su u temi i koji prate, njima je mnogo jasnije i lakše im je da shvate o čemu se tu radi. A ono što mi je drago, to je da niko nije ostao ravnodušan prema romanu. I uglavnom, ono što mene do sada već raduje, a to je da su kritike bile više nego pozitivne, više nego što se ja mogu da očekujem tako nešto, i veoma još uvek sam zatečen po tom pitanju. U svakom slučaju, Đavolja Varoš krije svakako neku tajnu, a meni je zapalo da otkrivam neki svoj način kako mi je to stiglo. Ja stalno ponavljam da je roman fantastika, međutim, povratne informacije koje dobijam od čitalaca su takve da ga oni ne doživljavaju baš na takav Pa ja moram da ti kažem, kada sam čitao knjigu, da ja nisam doživljavao kao fantastiku. Pratio sam dugo tvoje emisije na Serboni, potom na Slavio Info, dakle na YouTube-u. Znajući sve to i znajući knjige koje si prevodio sa ruskog jezika, meni je ovo poprilično i liči na neku vrstu istine. Nazire se neka istina, iako ti tvrdiš da je fantastika i da je fikcija. pa da, ja to moram da tvrdim, jer ako bih tvrdio drugačije, dao bih sebi neki kredit za otkrivanje neke istine i sklapanje neke istine, ali opet, ko od nas može da tvrdi da ono što on osmislio, što on razumeo, baš istina. Tako da uvek mora da postoji neka doza rezerve u svemu. Tako da, postoji, koliko je to nešto što sam ja lično razumio, shvatio, ukomponovao, složio su mi se kockice i to je to. Tako je na kraju ispalo. Dobro, kad smo već kod te mistike, meni je i mistično kako si ti gradio lik Radomira. Pa ko je zapravo Radomir?
Svi smo mi na neki način radovi, jel? Svako bi to moglo da bude, ali ipak niko od nas to nije u potpunosti. Radomir ima svoju jednu nepovredivu jedinstvenu ulogu i samim tim on je jedinstven. Osobine koje on ima, način razmišljanja, osjećaj, kako doživljava informacije, dobija koje su i njemu verovatne, to je isto ono što bi bilo oko mislio ili osjećao. On je jedan običan pomak iz sela sa nešto malo drugačijim sposobnostima u odnosu na druge ljude. Rekli bismo obično sam jedan pošten, međutim, posebno se u tom i takvom običnom celjaku sakrive na neko od čijih odluka i ne zavisi su bili. Ne samo ovih prostora i planeta, već celog svetlog univerzuma planoka. On otkriva da on, da ono što on misli o sebi nije tako. Njemu se saopštava dokazuje da je mnogo više od toga, a da je sada, ono što je sada, upravo je njegova odluka koja je prethodila njegovom rođenju. Znači, on je preko pre svog rođenja napravio put da će on biti što je sada. I on to saznaje. Saznaje da je krivac za to, ali da je to bio jedini i najbolji način da realizuje namere do kojih je to odlučio. Saznaje da je njegova uloga, njegova uloga nosi nevjerojatnu odgovornost i njegov svaki neopet gdje mogu bi da ugrozili plan u koga je on došao, ali za cilj ima pobedu svetla u večnoj borbi između dobra i zla. To je na zemaljskom nivou, na kosmičkom nivou. Tako da, vrlo je teško pomisliti da neko od nas, običnih ljudi, mogu da bude, koji obični ljudi, mogu da bude Radomir u potpunosti, ili bi se ipak samo zadovoljio sa onim što Radomir ima zajedničko sa svima nama, što se ogleda u nama poznatim ljudskim osobinama, razmišljenjima i problemima. Ipak je to prevelika odgovornost. Ono što je meni bilo interesantno, kako se sklopilo to, cela ta priča, to je da se selo u kome on živi, u kome je rođen i odrastao, zove Vlasovo. A recimo, ja sam rođen u Vlasotincu, kroz koji protiče reka Vlasina, tako da mi već vidimo da tu postoji neka poveznica, a tu, odmah pored Vlasove, je Đavolja Varoš. Sam taj kraj, toplički kraj, po meni, jeste zapostavljen na svim nivoima, ali mislim lično da je on vrlo važan u našoj istoriji za naše postojanje, čak i na ezoterijskom nivou. Nije bez razloga zadnjih 100 godina taj kraj potpuno iseljavan, zapostavljen i da u selima više skoro i da nema ljudi, postoje sela gde preko zime živi samo jedan ili dva čoveka ili čak ni jedan. Iz nekog razloga se taj kraj iseljava. Da li je to njegova važnost u pitanju ili neki drugi planovi, to ćemo videti tek, ali ja verujem da taj kraj nosi neki ezoterijski značaj, pa čak možda i zbog Đavolje Varošije, i ne samo zbog nje. Ima tamo mnogo mesta i stvari koje nisu poznate uopšte. Recimo, mnogo se zna o istočnoj Srbiji, ali i južnoj vrlo malo. Nekako je to prošlo da to bude tako. A reci mi, kada si kada si gradio lik Radomira, sad moram ovo da te pitam, zato što mi koji tako malo istražujemo po internetu drevnu civilizaciju, drevnu istoriju, čuli smo za jednu priču o jednom Radomiru koji je bio u Vizantiji i koji je bio u Carigradu, grado koji je danas Istanbul. I pre toga smo čitali Bibliju i čitali smo priču o jednom Isusu. Onda su neki ruski naučnici i istraživači napisali nešto što je nas šokiralo, da je zapravo priča o tom jednom Isusu jedna prekopirana priča o nekom Radomiru koji je bio u Carigradu.
Šta misliš ti o tome? Da, postoji ta verzija i meni je zaista nekako bliska. A primetio sam da je bliska mnogo ljudi. Da, da, on jeste meni bio inspiracija, da je bliska verzija, koja je vrlo verovatna. Zato se i moj lik. Međutim, u samom romanu nije direktno povezan sa bilo kojom od religije, niti se odnosi prema njima, možda na jednom mjestu, kad napiše Božji zapovjed i razumno da je već prilikom rođenja ti čovjek nosi genski zapis. Hajde nekako fiksiraj mikrofon, jer nekako ti se gubi glas. Kada ga približiš sebi, onda je bolje. E, ovako, sad bolje. E, da, da, odlično. Znači, on jednostavno zna da, što se tiče tih 10 Božjih zapovesti, se čovjek već rađa sa znanjem u tome i razumevanjem. I to je jedino mesto gde ja možda dotičem Radomira sa religijom. Međutim, koketira Radomir u priči i sa tom temom i negdje se malo i nagoveštava da je upravo on bio taj koji je u jednom trenutku otišao na jug kako bi jednom narodu koji je bio nosilac, provodnik tame, ideja tame, objasnio koji šta je, kako ne bili ga odvojio. Tako da tu malo ima i u samom romanu koketiranja s time, ali ne baš direktno. Jer ipak morao sam malo da pripazim da ne bude ono, da ne bude ovaj moja tvrdnja ista, potpuno ista, konkretna, jasna kao što je kod Rusa. Međutim, Rusi prisvajaju tog Radomira. Međutim, mi znamo da Radomir nije rusko ime, da među Rusima nema Radomira. Da, tačno. Onda je moja namera bila da ja Radomira smestim tamo gde mu jeste mesto, među Srbe. A recimo isti je slučaj i kao sa Svjatoslavim Hrabrim, kada pričamo o njemu. On je Svetislav, ja ga u romanu nazivam Svetislav. Jer tako ime takođe među Rusima ne postoji. Tako da mislim da je potrebno neke likove koje Rusi prisvajaju, da ja njima dajem zaista veliku zaslugu za otkrivanje mnogih stvari drevnosti, ali ponekad neke stvari vezane za nas prisvajaju sebi, ali ne bi trebalo, mada mi bolje znamo šta pripada nama i neke stvari oni ne mogu da reše bez nas, to je takođe kad je u pitanju Radomira. E sad, ko je on zaista bio, nam ostaje još malo vremena da istražujemo i da se određujemo po tom pitanju. Radomir iz romana, on je svedok, učesnik mnogih događaja kroz dubine prošlosti, ne samo naše zemlje, već i svetlog dela univerzuma, i on je u stalnoj borbi protiv tame. I dao sam slobodu da ga povežem sa mnogim važnim događajama iz naše istorije. I slobodno bih mogao da kažem da je on neko ko nas pazi i čuva od zla i ko će biti uvek uz nas, da nam da snagu i da nas ohrabri i da nam kaže bit će sve u redu. Samo treba da se setite ko ste i šta ste. Povratite svoje sećanje, genetsko sećanje o sebi. Da, kada nam kažeš mi treba da se setimo, mi ljudi današnjice, da li mi ljudi današnjice možemo da se setimo, da li mi imamo neke sposobnosti koji su imali naši preci? Zapravo, ko su ljudi današnjice, koliko mi imamo uopšte sličnosti sa našim precima? Pominje se Darija, u grčkim izvorima je to Hiperboreja, Asgard, planeta Zemlja kao Midgard, toliko sjajni i hrabri ljudi sa fantastičnim psihičkim moćima, da ne kažem posle, i fizičkim i ostalim, a mi smo danas, pa moram da kažem, poprilično hendikepirani
na tom polju. Koliko mi imamo sličnosti, da li mi ošte mi možemo da, da ne znam, budemo, da, toliko možemo da, da verujemo u njih i da ih volimo, a da li možemo da napredujemo? Naravno, kažemo, po nekoj logici stvari mi kao ljudi bi trebali da budemo potomci svojih predaka i da budemo ne samo slični njima nego poput njih, ali to nije tako i to se ogleda bukvalno na svim nivoima našeg postojanja. Puno je pričano i pisano o tome. Učili nas u školi da su naši preci bili glupi, zaostali, međutim mi smo među vremenu počeli da shvatamo da to nije tako, da je sasvim drugačije, da je prošlost naše civilizacije, naših rodova, fascinantna i da imamo čime da se ponosimo. Uče nas tek nekoliko hiljada godina naše prošlosti i to je iskrivljeno i falsifikovano. I sve je u cilju toga da smo mi mali, bedni i primitivni bili od uvek i da smo to i dan danas. Stvarno se stvarno potpuno drugačija. Trajanje ljudi na zemlji po informacijama različitih izvora traje od nekoliko stotina hiljada pa čak i do milion i po godina. Sad ne bi se određivao oko tačnog broja godina. Bitno je da 100 godine koje daleko premašuju one što nama zvanična istorija govori kada se radi o toj temi. E sad, mi jesmo doseljeni na ovu planetu, to je evidentno. To svako ko hoće da, da vidi, shvatit će. Znači, mi nismo proizvod ove planete, ne prilagođeni smo životu na njoj, razliku od većine ostalih životinskih vrsta. Nama je potrebno sklonište, potrebno je da se obučemo, da se sklonimo od vrućine, hladnoće. Mi smo, kažemo, vrsta sa posebnim potrebama na ovoj zemlji. To je vrlo vidljivo, prvi vidljiv razlog. Pa recimo, prilikom rađanja, naše bebe prilikom rađanja plaču i nisu sposobne sledećih godinu dana da stanu na noge. Dok ostale vrste nemaju taj problem. Ja lično mislim, to sam negde nagovestio u romanu, negde pred kraj, prilikom rođenja Radomira u nekom njegovom prošlom životu, zapravo prvom njegovom životu, nije se očekivao njegov plač, nego se očekivao smeh bebe, što bi rekao da se on rodio tamo gde je pripadao. Tamo gde na planeti koja je iznjedrila njegovu genetiku, njegovu dušu. E sad, mi kao ljudi, izvini, stavili ste reko nešto? Jesi? Ne, ne, ništa, dobro. Znači, mi sad nismo ni nalik našim precima. Do sad čas pojedincima kojih ima razbacanih po celom svetu, ali to je, da kažemo, nekolicina ljudi, manji broj. Jedino što možemo reći da mi ličimo na svoje pretke trenutno, to je naša spoljna forma, naš spoljni izgled i to da kažemo mi smo minijatura naših predaka. Jer ako kažemo da je neka duša svetla, ona što je svetlija zauzima veću zapreminu, a samim tim fizičko telo mora da prati zapreminu duše i da bude u tom obimu. Tako da naši preci ne samo da su bili svetliji, nadareniji, sa mnogo više znanja i veština, moždanih aktivnosti koje su neverovatne, nego su zbog toga i njihova fizička tela u poređenju sa našima bila ogromna. Za nas. Međutim, naša planeta se kreće prostorima sa majkom energija i živeći na njoj mi živimo u slimu energetske gladi. Sve manje imamo svetlo, sve manje emitujemo, smanjujemo se, moždane aktivnosti opadaju i više ne ličimo na svoje pretke. I to bi moglo da se nazove kao pad čoveka. E sad, desilo se ono što se desilo, da su neke sile, to je civilizacije koje nisu s ove planete, a koje smatraju da ta planeta njima pripada, samo pogurala je taj proces degradacije ljudi i ubrzala ga. I mi se sad nalazimo u tu gde se nalazimo. Međutim, postoji mogućnost naravno da mi se kao civilizacije vratimo i da popravimo opet osobine koje su nekada naši preci imali, samo za to je potrebno mnogo vremena i kroz koje bi
naša planeta prolazila kroz prostor univerzima sa sve bogatijim energijama, gde više ne bi bilo energetske gladi za sićenja. Ali to možemo da računamo tek neki naši potomci, ko zna koja generacija, ako mi kao ljudska vrsta do tada uspemo da pružimo otpor mraku, to je tami i tamnim silama, i da zadržimo pravac, usmerenje ka dobrom. Jer u principu, mi ako pogledamo sada današnje ljude, mi ćemo jasno primetiti razliku i primetit ćemo bar tri osnovne vrste što se tiče svetlosti. Mi imamo jedan deo ljudi koji je zatamljen, koji je taman i pripada tamnoj civilizaciji. Imamo jedan mali deo ljudi koji su zadržali svetlost u sebi, koji su usmerili ka dobrom, ka pozitivnom, ka principima svetlih civilizacija i kemijski su očuvani, koji svakako mogu da poguraju ovu civilizaciju napred. Međutim, imamo i ono između ovih zatamljenih i ovih svetlih. Imamo jedan širok spektar, aj nazovimo to, sivih ljudi, koji još uvijek imaju šansu, ako se okrenu prema dobru, da neki njihovi potomci opet krenu u tom pravcu. Međutim, sve zavisi od njihove opredeljenosti, da li će se okrenuti prema dobrom ili će nastaviti da služe mračni sistem koji nas drži ovakve u ovakvom stanju već jako dugo, jako dugo. Tako da... Pozivam gledalce, pričamo o knjizi Priča o Radomiru i Đavoljoj varoši, o tvojoj novoj knjizi, a ovakvu priču možete pročitati u ovoj knjizi. Dakle, možete da je kupite, tako što ćete se javiti Dušanu, ja ću ostaviti tvoj profil, dakle naziv tvojeg profila na Instagramu, pa mogu ljudi da se jave i da naruče ovu knjigu. A, da, reci, nastavi, slobodno. Da, mislim, može Instagram profil, može Facebook profil, a nije problem, evo imam telefon na koji može se preko SMS-a isto da se naručuje ili preko Vibera, a ako nije problem, mogu da ostavim i broj telefona, ako se ti slažeš. Da, naravno, naravno. Da, da, evo, on je 064-1654-668, pa može ga ti staviti tamo, znači to ono preko Vibera ili SMS porukama. Ja prosto nisam, ja sam prvo trenutku mislio da ne izdajem knjigu, međutim, desilo se to tako kako se desilo i prosto ja, da kažem, još uvek nisam svestan da sam izdao knjigu i da mi ljudi govore koliko im znači. To treba će mi vremena malo da to, da kažem, ono, svarim i da to prihvatim onako kako ljudi govore. Dobro, ti si skroman, ti si poznat po tome da si skroman. U knjizi si izneo mnogo zanimljivih informacija, pa iako govoriš stalno da je u pitanju fikcija i da to sve baš nije tako, da je to naučna fantastika, neka bude tako, ali moram da te pitam, naveo si svetle bogove u knjizi i one mrak. A ko su svetli, a ko su mračni? Malo pre smo pričali dakle, o tome ko su mi ljudi, pa kakvi smo mi ljudi i da li možemo da dođemo na neku svetlu stranu, a ima mnogo onih koji su na mračnoj strani, pa da li sad smo mi u nekoj igri tih svetlih i mračnih bogova? Pa jeste, da. Samo ono, kad govorimo o bogovima, sama reč bog malo zbunjuje ljude i možda bi bilo potrebno da shvatimo ko su zapravo uopšte bogovi i šta se pod tim podrazumeva. Sa religijske tačke postoji nekim religijama, postoji znači, jedan bog koji je kreator, stvorac svega što postoji. Neke religije imaju određenog entiteta kao boga. U svakom slučaju, moramo da razumemo da izraz bog nema isto značenje danas kao što je to bilo nekada. Nekada se Bogom nije nazivao tvorac svega što postoji, već se tvorac nazivao tvoracem, stvoriteljem, kreatorom u nekim religijama i imao naziv.
Rama, negde se zvao Rampa, tako u različite kulture smo u svoj stil i stvarno davali različite imena. Samim bogovima su nazivani ljudi koji su uspeli tokom svog života da dostignu nivo moždanih aktivnostima, aktivnosti kojima su bili u stanju da upravljaju procesima u prostoru. Oni su bili, da kažemo, proizvod sile stvaranja, proizvod kreatora, znači ispod njega. I recimo, što se tiče tih procesa kojima su mogli da upravljaju materijama u prostoru, i recimo, i nama je čudo da kažemo da je neko hodao po vodi ili da je pretvarao vodu, no, a zapravo je takvo vodima to bio samo jedan delić njihovih posljednika koje tu razvoju. To možda je jedan od manje značajnijih. I recimo oni razvijeni ljudi koji su zvali bogovi, jel? Sa znači moždanim aktivnostima mogli su udeliti na predmete, objekte i ljude na ovim razdeljima. Sad, recimo, mnogima od nas samo ideja o telepatskoj komunikaciji nešto neverovatno, međutim, to je, da kažemo, njima neki, da kažemo, početni nivo, nešto osnovno. Tako da kada rečite bogovima, to se da nijemo problem sa značenjima nekih reči, i u ovom slučaju čuju konkretno Bog. E sad, kad kažemo svetli i tamni Bog, znači ovi ljudi sa tim razvijenim moždanim aktivnostima, koje mi poznajemo kao bogovi iz naše mitologije, određene sposobnosti, specifične, njih ćemo nazvati svetlim bogovima. E sad, kad je u pitanju, kad kažemo mračni bogovi, onda mislimo na one pripadnike tamnih civilizacija koji će opet uz pomoć znanja svetih civilizacija postigli nivo razvoja koji je daleko viši od nivoa današnjeg čovjeka na zemlji. A opet mnogo niži od nivoa svetlih bogova. Recimo mračni bogovi koji nama deluju zastrašujuće sa svojim moćima, a njima zastrašujuće deluju svetli bogovi. Tako da mi nalazimo se tu negde u nekoj, da kažemo, ne možemo kažemo i igri, ali ako tu borbu posmatramo, mi se nalazimo negde između. Ali imamo slobodnu volju kojom sebe određujemo. Da. Mada mnogi nesvesno, mnoge svetle duše, ne znajući to, iako su svetle, one se okreću ka tamnim principima, ne razumevajući čemu se radi i na nesvesan način oni služe tom tamnom sistemu i hrane ga na neki način. E, to je ono što je problem i tako tamni zapravo navlače svetle, u stvari da radi za njih i ne znajući tako nešto. Reci mi, da li primećuješ u, hajde kažem, u našem narodu, pa verovatno i u svetu, ako si putovao i upoznavao ljude iz sveta, koliki je možda procenat broj ljudi koji su svetli, a koji su nekako prišli ovoj tamnoj strani? Da li imaš takav podatak? Pa ja mislim da je to nemoguće tako nešto odrediti. Ja da inače nisam sklon merenjima i tim procentima i takoj vrsti određivanja, ali recimo evo danas sam baš imao priliku nešto na tu temu da razgovaram, kao da li smo mi svetli. To je relativno da li smo mi svetli. Mi možemo imati svetle duše koje apsorbuju svetlost i koje emituju svetlost. Ali ono, pravac našeg usmerenja nas određuje da li ćemo se zatamnjivati ili ćemo biti svetliji nego što jesmo. Tako da to nije, da kažemo, kategorija, imamo ovoliko svetlih, evo 10 ljudi, imamo 3 svetla, 3 tamna, a ovo ostalo, ovi između su kao nedefinisani, kao vidjet ćemo gde će prevagnuti. Čak neko ko je dosta zatamnjen, a nije prešao granicu bez povratka, ako promeni
svoj pravac, svoje usmerenje ka dobrom, on ima šansu da počne da prima sve više i više svetla i da napravi da postane svetao. I to može da se desi i ovo. Tako da po meni to malo nije stalna kategorija, nije fiksirano, po meni promenljivo i tamo oni znaju za to da funkcioniše i oni se jako trude, to je svoboci svojom živima u tom vremenu, da se trude da tako i one koji su da svetli zatrenu to više, da što manje svetle za to. A reci mi, kada sada pričamo o toj priči da je potrebno i znanje i potrebno je pronaći taj neki pravac kako bi se došlo do svetle strane, modern čovjek, današnji čovjek zahteva neku tehniku, zahteva neki metod i potrebno mu je znanje da je uopšte znao o čemu se tu radi. E kako sada današnji čovjek da dođe do saznanja, recimo do saznanja koje je imao Radomir iz tvoje knjige? Dobro, možda je to sada prezahtevno, ali recimo da dođe do nekih običnih saznanja ili ide ka tome da možda jednog dana on bude baš takav kao Radomir. Dobro, Radomir možda nije baš najbolji primjer, Radomir je jedinstven. Pričam o tvojoj knjizi poznato, zato bi to palo na pamet. Da, da, on je već sebi pre rođenja pripremio sve što je potrebno da bi tokom života uspeo da dođe do tih saznanja i da se seti sebe. Jer je to bio uslov pod kojim će se veliki plan svetlih sila ostvariti i pobediti mrak. E sad, princip sticanja saznanja, znanja, može biti jednostavno, on je dugotrajan i može biti jako težak. Mi imamo pre svega, imamo jedan osnovni zadatak, mi živimo u moru netačnih i lažnih informacija i vrlo je teško snaći se, vrlo je lako zalutati. Mnogi ljudi smatraju da je dovoljno nešto da saznaju, da pročitaju i da kao negde to obrade logički i da će to dovesti do njihovog napretka, ali to se baš i ne dešava tako. Mi smo nekada imali znanja svetih sila, a u međuvremenu su nam oduzeta, to su bila znanja o svemu što postoji, i mi smo, da kažemo, dobro dotakli negde dno, što se toga tiče. I niko nam znanja i otvaranja sposobnosti neće pokloniti, neće nam to spustiti pred noge i reći, evo, izvoli. Mi smo negde na nivou sada beba, dece, koja ne razumiju ako bi dobila odgovornost da čuvaju, recimo, crveno dugme za nuklearno oružanje i kad bi nam neko rekao, no, to ne smeš da diraš, mi ne bi znali šta to znači i mi bi pritisnuli, jer na takvom sam nivou. Tako da, ne može niko da nam da neko znanje, osim da sami dođemo do njega. I to u dugom vremenskom periodu, otkrivajući, stvari prisjećajući se sebe. Mi to znanje negde imamo u sebi. Meni je namera pisanjem ovog romana upravo bila ta da u ljudima koji nisu u temi, koji ne znaju ništa o tome, da pobudim nešto u njima i da počnu da razmišljaju o tome. I da počnu da se zanimaju za te teme, kako bi upravo otvorili neka svoja sećanja. E sad, velikom broju ljudi, najvećem broju ljudi, tako sam pomenuo malo pre informacije, jeste problem da filtriraju te informacije, da uklone neistinite i lažne informacije i da ostave informacije koje mogu biti istinite. Ako ostavimo istinite informacije i one prostruje kroz nas, osjetimo ih, doživimo ih i u skladu su sa našim genetskim sećanjem, onda bi možda mogli da kažemo da je to prvi korak koji je neophodan da bi kasnije uz te neke tehnike koje ti pominješ mogli da otvaramo neke svoje potencijale sa našim jasnim usmerenjem ka dobro i određivanjem od mračnih sistema. Znači, mi to moramo da doživimo na mnogo dubljem nivou od samo razumnog i logičkog.
A što samih tehnika tiče, ja tu nisam ekspert, ja puštam da stvari samo prođu kroz mene, da ih negde osjetim, doživim i da negde nešto probude u meni. I to je neki ono doživljaj aha trenutak. Ja bih tako to nazvao. A to definitivno može svako, samo treba da dozvoli da mu se to dogodi. Jeste, to je veština koja se razvija, ali potrebno je malo vremena da se ona razvije. E, ti postoje takve selekcije koje mu zaista mora biti jako stroga, moguće je upustiti se u nešto dublje, ali nikako ne pripremljen i sa lažnim informacijama. Mislim da je najosnovnija stvar naučiti razvrstavati informacije. To je kao prvo neophodno. Čemu sve tehnike i otvaranje potencijala, ako informacije koje obrađujemo razumom nisu tačne, nisu istinite, to automatski znači da smo se svrstali na ta stranu tamnih sila i ne znajući to, ne razumijući, uopšte ne shvatajući da to radimo. Tako da je zaista po mom mišljenju potrebno biti izuzetno, izuzetno ono, oprezan, taktičan, pedantan, korak po korak. A sve dođe samo po sebi. Dušane, pričamo već 40-ak minuta, ja ću da ponovo pokažem našim prijateljima priča o Radomiru i Đavolju i Varoši, to je knjiga Dušana Mitrovića koja je nedavno izašla iz štampe, ostavit ću dole link i broj telefona kako možete da naručite knjigu. Ostalo mi je još jedno pitanje za kraj, pazi se dobro, pitam te, da li si ti Radomir? Pa ne, kao što sam malo pre rekao, svi smo mi Radomir, jel? Radomir, a da li si baš ti Radomir u smislu, da li si u knjizi opisao baš ona iskustva koje si lično doživeo? Da li si to ti? Pa ne, jedan deo jesu moje iskustva, jesu ono što ja doživljam u sebi, kroz sebe, stvari o kojima razmišljam, način na koji razmišljam, i to je da kažemo jedan deo, jer ne može jedan gub da se gradi ako se ne unese deo sebe u taj lik. E sad, taj lik sam ja nadgradio da bi on bio ono što jeste, ali to je nešto što ja nisam. Tako da, mislim, bilo bi zaista nečuveno i kažem, ne netrono, nego bilo bi nekulturno da bilo ko od nas pripisuje se u osobine koje nema ili mogućnosti i potencijale. A Radomir je ipak nešto jedinstveno. Sad, verovatno, mnogi bi možda i poželeli da budu Radomir, možda bih ja volio da budem Radomir u potpunosti, ali to je samo želja. Dušane, hvala ti što si izdvojio svoje vreme i što smo se družili večeras ovde. Hvala ti što si bio sa nama. Ja ću ponovno da pokažem našim prijateljima priča o Radomiru i Đavolju i Varoši, nova knjiga Dušana Mitrovića. Možete da je kupite, bit će dole u opisu profil Dušanov i broj telefona kako da naručite knjigu. Dušane, si hteo još nešto da kažeš za kraj? Pa, da ti zahvalim na ovome što smo napravili ovo predstavljanje, jer zaista, malo mi je nezgodno to da kažem, ali zaista mislim da ova priča treba da stigne do svog većeg broja ljudi. Jer definitivno otvara neke dobre, da kažemo, dobre gene u njima, plemenite. I mislim da je to svima nama potrebno. I ja to isto mislim, zato sam mi odlučio da pričamo ovako i da predstavimo ovu knjigu i tvoj rad. Reci mi, je li imaš u planu još nešto, hoćeš li još nešto pisati na ovu temu? Pa, kraj knjige je takav da definitivno nije obradio sve ono što je potrebno reći. Ono koliko sam, da kažemo, opisao, to je već bilo, da kažemo, ono već negde na granici da bude samo jedan roman. Mora da se nastavi kako bi
kako bi se zaokružila kompletnija slika naše prošlosti i šta se dešavalo i na koji način. Naravno, oni koji su pratili drevnik od početka, kasnije drevnovanje, znaju da informacije koje iznosim često nikad nisu rečene i nisu iznešene, tako i u ovom romanu postoje informacije koje do sad nisu nigde izrečene, ali tako će biti i u nastavku kada dođe na red. Dušane, hvala ti puno za ovo druženje večeras. Budi uz nas i dalje i vidimo se i čujemo se nekom drugom prilikom. Pozdrav. Hvala i dalje, Bore, sve najbolje.